Če u slučaju da, eto, vi dođete na vlast, molim vas, recite mi, šta biste uradili? Pa dobro, znate, kad dođem vlast, kako biste to rešili, taj problem? Nisam ja taj koji treba, ću se zaista zalagati da neke televizije ne mogu da imaju više nacionalnu frekvenciju. Znate, nacionalna frekvencija je kao da vam neko da rudnik da kopate, država vam da koncesiju, tako vam da i za ovo. Znači, ne treba nama, nisu potrebni sutra kad se promeni vlast, da mi imamo nove Pinkove koji će nas da hvale i nove Informere koji će pišu o našim političkim protivnicima, ovo što je pisao nam. Mi moramo da resetujemo taj sistem, mora to da prestane to da se radi. Ja ne verujem u osvetu i u te stvari. Još je patrijarh Pavle govorio, kad doćiš nekome se osvetiš, malo te da ga ubiješ i skopaš još jednu raku, mislim, za sebe. Ja u to ne verujem, država treba odraditi svoj posao, da tužilaštvo, sudstvo, pravosuđe, policija rade svoj posao, da oni ljudi koji su grešili o zakon ili su nezakonito smeštali druge u zatvor, oni treba da sad tamo završe. Smatram da te televizije ne smiju više imati nacionalne frekvencije, da mora to da se to oduzme. Naravno, smatram da neki Kopernikus koji vašim i mojim parama čovjek kupi prvu i O2 ne može da zadrži to. To su valjda neke normalne stvari da se vidi taj tok novca ko je tu sve učestvovao. Ali nisam ni za kakve ulicu da je presuđuje nekom i bilo šta. Biću prvi čovjek, jer će se svaka vlast promeniti, pa će i ova, mislim, nikad niko nije vladao čitav život. Biću prvi čovjek koji će sprečavati bilo kakav tu vrstu revanšizma i nasilja na taj način, nego da država je taj posao.